25. novembra obeležava se Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama i o ovoj temi pričamo sa predsjednikom Srpske asocijacije telohranitelja Predragom Balcecanovićem. Peđa, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, na samom početku, kao što sam napomenula, 25. novembra se obeležava ovaj dan. Kako će biti obeležen u Srbiji? Pa u Srbiji su u planu mnogobrojne manifestacije, događaji povodom tog dana kao i svake godine, ali surova istina da je to u suštini jedini dan kada se ta tema nešto javno eksponira. Ono što bih volio da kažem i da napomenem kada kažemo nasilje nad ženama, to je suviše široko grudo shvaćeno i odmah svi misle na šamar, na udarac, na batine. Da. Ljudi treba da budu svesni da se pod nasiljem nad ženama podrazumeva sve ono psihičko, fizičko, seksualno maltretiranje koje dovodi ili rezultira time da neka žena trpi, ispašta ili daleko bilo snosi mnogo veće posljedice, a svedoci smo da se dešava, to su posljedice po sam život. Tačno. A da li mi uopšte imamo svest kada govorimo o nasilju nad ženama? Taj problem postoji. Koliko se uopšte bavimo tim? U suštini jako slabo. Ja se bavim volonterskim tim radom i ne mogu sad da kažem da sam neki stručnjak, ali imam dosta iskustva u samom radu sa ženama i protiv borbe nasilja nad ženama, ali Ministarstvo za socijalnu politiku i zapošljavanje ima jasno definisan protokol i program koji bi trebalo da se bavi time i koji jasno ukazuje na to koje su institucije i na kakav način treba da se rešavaju takvi problemi. Međutim, generalni problem je u Srbiji što nam je potrebno umrežavanje državnih, zakonskih, privatnih institucija, sektora, kako bi taj problem dobio stvarno neki konkretni vid rešavanja i pristupa. Inače, nasilje nad ženama je, mogu da kažem, tabu tema u Srbiji i dalje velika tabu tema. Da, a zašto? Da li postoji strah, sramota? Mnogi žene trpe nasilje upravo zbog toga jer se plaše da kažu, ne znaju kako će tek onda reagovati taj muškarac, da li će biti osuda okoline. Sa čime se susreću? Na neki način svi nosimo deo krivice za to. Doduše, nasilje nad ženama je zastupljeno u tim nekim marginalnim sredinama, u nacionalnim manjinama, ali problem je u suštini što nasilje nad ženama, osim tog nekog stida, srama, nema pobuđenu svest javnosti. Da je to nešto što ne može da čeka i što treba urgentno da se rešava onog trenutka kada nasilje počne da se primenjuje i trpi. A kao što sam rekao, to se ne odnosi samo na fizičko zlostavljanje. I bez obzira da li je u pitanju nasilje u krugu porodice, na javnom mestu, nasilje na poslu. Jasno, da. A reci mi, kada ti se javljaju žene, sa kojim problemima, šta žele da prevaziđu? Koji su to sve problemi? Šta trpe od muškarca? Mi vodimo se jako rigoroznim principima kada je u pitanju pomaganje ženama u nasilju. Zato što, nažalost, kao i svaka priča, ova priča ima dve strane medalje. Žene su sklone, kada su u problemu, da traže neku utehu, slamku spasa, međutim, vrlo brzo menjaju svoju priču, opraštaju nasilniku i na kraju traže krivca u nekom trećem. Mi smo imali milion slučajeva kada smo pokušali da pomognemo, krenuli sa tim nekim prvim korakom, amortizacijom samog problema, a onda ispadne da žena uopšte to nije rekla, da to nije bilo tako. Međutim, mi u našoj kancelariji gde primamo sve te žene imamo i zbog svoje zaštite video nadzor koji snima sliku i zvuk, gde moramo na neki način da se ogradimo od toga da na kraju ta treća strana koja trpi ne budemo mi. Tačno. Ali hteo bih da napomenem i to da u Srbiji žene se jako teško zaista odlučuju za taj neki korak da saseku to. Pre nego što dođe do nekih velikih posljedica, a sa druge strane opet imamo i tu priču gde žena ne može mnogo toga da uradi. Srbija kao Srbija ide ka nekom evropskom putu i mi sad standardizujemo sve, ali za sada mi imamo samo standardizaciju nekih poreza, zakona koji nemaju veze u suštini sa životom malog čoveka. Ženama treba početi pomagati od samoga starta. Ako hoćemo pomognemo ženama,
Generalni problem, ne samo kada je nasilje u pitanju. Ako nemamo nekih ideja, svaka majka bi po meni, svaka majka, svaka trudnica bi trebala da ima platu, bez obzira da li radi ili ne radi. Svaka majka koja ima hendikepirano dete bi trebala da dobije nacionalnu penziju. To je, sa druge strane, to je isto neki vid nasilja na ženama koje one indirektno trpe jer su nemoćne da urade bilo šta. Iz tih razloga ta neka žena trpi nasilje jer nema gde da ode sa tim detetom, nema od čega da živi, trudna je, šta je čeka, kao što sam napomenuo, ima hendikepirano dete, jedva sastavljaju kraj sa krajem i onda taj neki pijanac ili šta god daje, maltretira nju, maltretira dete, oni nemaju nekoga izbora u životu. Jeste. A reci mi, znam da smo i prošli put kada si bio gost u Art magazinu, pričali smo o tome da mogu žene da ovladaju nekim veštinama. Jeste. Pričali smo o toj nekoj preventivi, mi stalno radimo na tome, imamo te neke sekcije gde pokušavamo da probudimo tu svest da nešto treba preduprediti. Jer kasno je reagovati kad se već nešto dogodi. I zato funkcionišu te neke radionice ženske samoodbrane, da se stvori ta neka svest da žena nije nezaštićena. Iako je možda sama sa sobom. Da može da odreaguje adekvatno i na pravi način da zaštiti sebe, da zaštiti to dete pored sebe. Da. A kada pričamo o toj ženskoj samoodbrani, koje su to veštine? Posle koliko vremena, koliko je potrebno da se trenira da bi se videli prvi rezultati? U suštini, kao i sve, treba tu dosta truda, treba dosta treninga, par meseci sigurno aktivnog treninga od nekoliko puta nedeljno da bi se stvorio taj neki refleks, šta ja mogu, šta ja smem i kako da odreagujem na pravi način. Da, a pored te fizičke, ali tako, spremnosti, mentalna igra veoma važna. Jeste. Ta neka psihološka igra u celoj toj priči je jako bitna. Jako je bitno da žena bude psihički jaka. Prvo da može da podnese sav taj teret, a onda da zauzme neki stav za sebe, za druge i prema nekom tom nasilniku. Jer žrtva se postaje samo ako mi dozvolimo da budemo žrtva. Bilo kakav vid uzvraćanja, što opet sa druge strane opet je ta igra psihologije, žena se plaši da ako odreaguje, da ako uzvrati, da ako otvori usta da će biti još gore. U stvari da, ali reci mi, na primjer, ako je muškarac duplo veći od te žene, da li može da se on savlada? Jel postoje neke veštine, neki pokret koji ipak može da... To su sve jako diskutabilne stvari. Čak i ja koji sam celog života profesionalni telohranitelj, koji sam u treningu, može da se dogodi neka nezgodna situacija gde ja neću da odreagujem kako treba, da dobijem udarac ili da me neko savlada, ali kao što smo i ranije pričali, ta neka samoodbrana služi da se odreaguje trenutno, da ne postaneš žrtva. Naravno. Da sprečiš to i normalno da se povučeš iz te neželjene situacije i da se dalje reaguje na način koji je moguć. Jeste. Sad, hajde da na samom kraju napomenemo kako mogu ljudi da se jave, pogotovo i žene ako žele da ovladaju tim veštinama samoodbrane. Jel postoji neki sajt? Da, Srpska asocijacija telohranitelja ima svoj sajt www.subvip.org, ali u svakom slučaju uvijek su dobrodošle za razgovor u našoj kancelariji, za savet, za pravni savet i za neki vid pomoći. Mada, kao što kažem, moramo dobro uvek sve da izvagamo. Ne reagujemo na osnovu emocija, reagujemo na osnovu činjenica. Moraju da se saslušaju obe strane, moraju da se poštuju neki zakonski okviri i da se reaguje na osnovu toga. Naravno. Eto, Peđa, hvala ti puno što si odvojio vreme, što smo pričali o ovoj temi koja je ozbiljna i malo pre si napomenuo, to jeste veliki problem, treba samo da se reaguje. Hvala ti puno, eto, ja se nadam da se vidimo i nekom drugom prilikom. Hvala vama, veliki pozdrav i pozvao bih sve žene da preuzmu inicijativu u svoje ruke. Tako je. Hvala još jednom.